Ćao svima, ja sam Amina i dobrodošli na moj kanal u moj novi video. Moj današnji gost je pa ko drugi nego mamita po milioniti put. Da, a ovo kod nje je moja trenerka, stara 101 godinu. Ja ne mogu ostaviti ništa u pato, a da ne obučam. Ljud, znate koliko ja volim kad izađem iz kade obuču nešto njeno, nebitno skrećemo s teme. Mamita i ja sam vam sad... Mamita i ja smo vam sad u treningu, ali... Kuhinja na teretanu. Apsolutno, u kuhinji smo redovno i dalje. Ali pazimo šta jedemo, ali obično sedmično imamo dva cheat day-a, tako da danas je jedan od njih i zato smo logično u kuhinji. Danas ćemo definitivno uz obrok da pijemo Pepsi. Sve sam ti omogućila, evo i te jedna. A šta ćemo da jedemo uz Pepsi? Iskreno ovo je zvuk života, već mi cvrcne u glavu. Ja ne mogu da čekam ovo. Obzirom da ona ništa da vam kaže, pravit ćemo biftek. Ajmo odmah da počnemo jer sam ja pregladnula, jela sam nekad u 7 ujutro kad sam ustala, sad je 6 na večer. Jeee. Pa da počnemo, ja ću početi s vezanjem kose. Ne moraš sudarat. Imaš im ti šta reći. Imam, ja već mogu da... Puna sam energije poslije ovog jednog gutljaja, kad mi je cvrsno, sad mogu i ručak da pravim. Moram ja popiti jedan. Znate šta, pošto danas će ide, jednu ćemo popiti uz pravljenje jednu za ručak. Ona mora popiti, ali nema ko otvar, sad će reći, moji nokti! Bori se. Boga mi može. Ajde, ona vidi. Stani, moramo, abcrčač, abcedu. Znako je slovo će ti otpast, tu se govori. Ovo. Njoj, bo ti nikad nije čujena. Ko se još zove na njoj, ja ne znam jedno ime, M. Meni je M. Nja. Znala sam ti tvoj trener. Pa ti njoj šta, da, ali nisam joj ni dala sama ide. Pa ti sama uzmi. A dje, evo me. Ja sam inače udjel ljud mojko moralna podrška, ja gledam ona pravi. Molim? Znači takav dogovor? Nije, nije. Reci koliko je tačno sati da navijem sat. Tek je 12 sati. 6 i 2. Možda ja budem show programa ti. Aj maš. Koju imate li neku muzičku želju? Imate li neku muzičku želju, pitam? 18, koliko je sati? Imate li neku muzičku želju, pitam? Imam po slobodnom izboru sumra. Nemojte tako, molim vas, imate li neku muzičku želju, pitam? Još da odmah spremam svog brkola. Nikad čula, pitam. E, vidi, sad si me zezala, došla sam do 21. Imate li neku muzičku želju, pitam? To je nešto i ti i ja znamo i naravno što znamo. Daj mi otpjevanu, to je najdražu. Koja je moja najdraža? Koliko je, 18.3? Ja pa, mama. Ajde, želim biti show program. Ne znam. Moj život show program, kako da kuća šta da dobra mi? Ko? Ne. Ej, moja ubaj se mi u tomu noge, ulje se grije. Udo djeta živi. Ja ti samo reci kad, daj adresu, bit ću tu za sad. Kuma da ja koju me zabavljam. Pravimo pom. Ogula ga isjekla, naravno. Jusom, jusom, nemojte gledat, nije iskrsi. Ja sam. Zavite, ništa, pitala kako se. Dobro je više, jako nam je ne. Upsi, ispade. Upsi. Ti samo reci kad, daj adresu, bit ću tu za sad. Eto da osmeš. Na smavica! Što što odsmeća? Stavi vrijeme. Usmeće! E, šta hoćeš od mene? Vrijeme. Sve ja u ovoj kući radim, ili vam tako roteri govore non stop, ko vam moja meni? Ajde, Nina, radimo. Pađi, ovo je da sad nešto. Što će da me špricne? Zato što je na ovdje. Ovo što se kvrcka! U videovu izvam kod imam onaj pivski stomak, kako mi je ovo od trenerke nije. Nego je mamina trenerka velika. Daj, izgledaj se, živim. Opet ja nešto moram raditi. Ajde, ba kreći. Samo ja u ovoj kući radim. Inače, mi smo na dijeti, gledajte. Jedna popijena ploša. Ovdje limenki ima još jedno 10. Ja kad sam na ishrani. Pošto sam joj okrenula? Krenula smo paradajz i krastaj ste. O, ljudi, li vi najviše volite ovaj mali paradajz? Znači, pogledajte. Jedna krasna. Da, očima dvije, mala nam je ova. Žena ova, ko zeko, može salate, boje, samo travulje. Ajde,
konačno hranom. Ja sam vama na Instagramu postavila jedan box da nam pišete pitanja ili teme za mukbang. Tako da sada ćemo da vidimo šta je prva tema, jedna može da jede, jedna će da priča, ona će očito da jede. Znači pitanje kako sam sve postavila jer nikom nije jasno gdje ja živim, u kojem gradu. Kod mene pitanje piše šta je sa mog življenja. Apsolutno jako relatable. E sad, što se tiče mog življenja, nikom nije jasno jel ja živim u Tuzli, u Sarajevu ili u Beogradu. To mislim da ni njoj nije jasno, kamo li vama. A ne piše da sam. Ja sam sad u Tuzli. Zato što mi je mnogo lakše zbog nekih stvari koje ćete uskoro vidjeti šta sve spremam, šta sve tu dolazi. Ne mogu vam još to otkrivat, ali shvatit ćete zašto sam sad u Tuzli. Ali ja sam opet na relaciji, jako često sam i u Sarajevu, jako često sam i u Beogradu, tako da u Tuzli su mi stvari, ali na ta tri mjesta skoro pa jednako vremena provodim. Njom, to je kvala zabavlja. Inače moram sam da vam kažem da je jedna od mojih najdražih jela pomfrit. Jel težak život sa Aminom? Ovo je pitanje za tebe, sad ja mogu da jedim, da papam! I pazi, nož mi je pri ruci. Nije, ja nastavljam. Znaš, mi je odgovorila. Je odgovorila. Nastavljam, ne mogu da jedim. Sa Aminom vam je život, udara me majke im ispod stola. Šalim se, sam me ovako nogama šuta. Sa Aminom je život interesantan, turbulentan, spavate jako malo, krećete se jako puno. Što hoćeš, ja ti liniju držim. Njom je život super, vjerujte, toliko je simpatična, interesantna, zahtjeva jako puno, ponekad je jako teško pratiti, ali ja to. Zahtjevam puno pažnje, teško zadržava što bi se rekla. Nije, još zadovoljno odgovoru, nemoj mi više udara, pomazit će mi noge. Baš se groznam. Kako je bilo studirati u tvoje vrijeme i šta je završila, reci nam to malo detaljnije o sebi jer nikad nije izgovarila na kanalu. Ti mala! Ja se izvinjavam, kako ću ja da jedim? Ja vam kažem, ja sam studirala elektrotehniku, jako težak fakultet, ali sam volila puno matematiku i tako tu računanje, crtanje i... Pa mora se čovjek jako puno dati, mislim, ni blizu današnjim fakultetima. Vjerujte da sam dan noć učila, ali najdraže mi je bilo kad pobjegnemo ona s predavanja i odnemo na kafu. E to mi je najviše ostalo u sjećanju. I bilo mi je... Učiš djecu pogrešnim stvarima, nemoj da morate znati nalaziti u živaču, morate znati prepisati, tu sam ja njoj čitav u srednjoj školu govorila, morate se znati snaći nekad se sufati trema, budite slobodni, recite ono što mislite, učite, trudite se, ne vriđajte nikoga i tako je. Učila sam jako puno. Mamama kad krenje na poslu, ja počitam noć vežbam zadatke, ovako bunt papira baci. Ne znam što vam kaže, jel se trudi splati, eto pa da se isplati. Učite pa... Mene zanima nešto da se vraćaš u prošlost, ali iskreno nemoj biti prepotentna pa odgovor naglo. Da li bi pisala iz ti fakultet ili bi promijenila? Pa s obzirom da sam kao ti i da mi se gadije neke medicinske struke, mislim ne da mi se gadije, nego gadljiva sam osoba, ne mogla krv, ne mogla gledat neko da mi dolazi da plaće, 100% ne bih to mogla raditi. Ma dobro, znači, nemaš samo ta dva posla na ovom svijetu. Ostaje mi, voljela bih možda genetikom da se bavim. To sam i ja htjela. Bilo šta što je uređenje stana arhitekta. Ja sam čekala da dođeš do toga, ja mislim da je ona promašla zanimanje. Ali ja mislim da se ona ubila da dekoriše prostore. Njoj svi dolaze da im dekoriše kuća. Ali volim svoje pasove. I s guštom to radi, pa voliš ga, ali ovo je bilo bolje za tebe, vjeruj me. Ljepše je, za ženu je puno ljepše, jer šta ja ovdje mislim, imam žice, stubove, kopanje rovova. Aha, šta mi bez struje, dragi ljudi, ne bi nas mogli ni gledat sad, jel tako? Ali svakako, ne, to je jako težak posao što ti radiš, ali opet je i zanimljiv. Ja znam kad sam bila mala, ona je radila projekte pa crta. Ja sam uvijek bila za najvidjeli mali tepičić, a to je zapravo nešto da spravo, ne znam ni ja šta sve. Ali meni to bilo jako cool. Ja sam htjela upisati isto što ona studira, ali sam se na vrijeme predomisla. Opet je pitanje za... Ali ću se ja uključiti. Šta misliš, aj prvo ćemo početi od toga, šta misliš o tome što se ja bavim YouTube-om? To je dosta ljudi zanimalo. Mislim da je to odlična stvar. Javni posao gdje ste izloženi za svaku vašu izgovorenu riječ, za svaki vaš pokret, fotografiju, kako izgledate, da li ste nekome ovako ili onako, morate biti jaka osoba. Morate biti pametni
i pasti šta ćete reći. Naravno, ja uvijek Amini govorim, nemoj nikoga da vrijeđaš, pokušaj uvijek u ljudima naći ono što je u njima dobro. Ne gledaj loše stvari. Ko ti ne odgovara, jednostavno se ne druži s njim. Što se tiče posla, u poslu moramo nekad istrpiti neke ljude, naravno ako ih volimo i radimo s njima, atmosfera je lakša i posao ide lakše. Ali Bože moj, što se mora, no, no, nije. Znači, podržavam je. Ovakva kakva je i kako se ponaša, ima moju punu podršku, kao što vidite, pa ne silazim s ovom kanalu. E, a pitanje? Opet, za mene. Ovo je više intervju, mamite. Ima me neko šta si mislila kad sam tek počela? Da li si mislila da ću biti ozbiljna u tome? Da li si mislila da ću prerastu nešto veliko? Da vam kažem, u početku sam samo... Samo ću onda izvinjšati, zbog jedan, ovo ne znam, nije odgovor. U početku sam samo željela, znaš ti dobro moj odgovor, znači uvijek sam željela i sad želim da samo završi fakultet. Hoće li to raditi, tu svoju diplomu, čokaš mačko, arit, nije bitno važno. Mačko. Okačit ćeš je meni na zid. Znači važno je da se ona, ja, bolje osjećamo i znam koji je kapacitet i da može. Znači srednju školu imala sve pet, uvijek je bila jako pametna. To istina, za uvijek bila štreber, ja smatram da je fakultet jako bitan. Izvini, ovo je pitanje za mene, ne upadaj mi u riječ. Govoriš u smislu da ne mislim tako ljuče i pogrešno. Ne, i ona misli tako, ali bojala sam se da je to ne odvuče od fakulteta, međutim Amina je karakter. I Amina mene oduševljava, znači ona uči konstantno, on kad uđe vrijeme ispita, ja joj ništa ne moram reći, znači sama ide, uči i zna. Niko te nije pitao za fakultet, ajmo se rano YouTube. Pa to, pa da to ide, vidite da je aktivna. Mislim da sam ušla malo sa rezervom, da eto, ne znam, nija. Nije imala 100% moju podršku, međutim kako sam vidjela. Pa sam mislila da sam imala. Međutim, kako sam vidjela da je jako ozbiljna, kako onaj podnosi neke situacije, ja sam se bojala i komentara i loših i tako, oj. To, ja. Ok, onda razumijem što nisam imala svu posebnu podršku, ona jako osjetio na hate komentare, dok ja stvarno nisam taj tip osobi. Meni možete reći što hoćete, zato što ja ako vas ne poznajem lično, ne može toliko to mišljenje utjecat na mene. Ja sam osjetila na sve, stvarno mene duša zabola. Ako me neko ovako malo pogleda, ne mora me ni znat, ja se odmah naskiram. I bojala sam se tog, mislim, treba naučiti živjeti sa svim tim komentarima, sa javnosti i ostalo. Međutim, navikla me da izađem, da se slikam, da eto tako. Živimo sad s tim, ima punu moju podršku, samo ovako da nastavi. E, a sad mene ste pitali kako je meni generalno bilo kad sam ja tek počela. Sa YouTube-a, nek ona malo jede, nek da mi je dušo. Pa ja sam stvarno dugo vremena to htjela. Ja sam zapravo sa YouTube-om htjela da se počnem baviti još dok sam bila u srednjoj školi. I pitala sam par prijatelja šta misle o tome, ali oni su bili ono što me... To je baš izgledalo kao ono, eto, pa valjda te neće narod počeo pljuvati jer ono, ko zna što će tebe biti, uopšte nisam imala neku podršku realno. A onda sam krenula na fakultet, otišla sam u Sarajevo. I zapravo zašto sam se ja iznenadila da ona kaže da nisam imala 100% njenu podršku? Jer je ona bila moj najveći poticaj za moj prvi video. Ona je to baš ono, davala mi je motivaciju, ono, vjetar u leđa što se kaže. A što se tiče prihvaćanja, iskreno ja sam počela kad to nije u Bosni bilo toliko aktuelno. Bilo je aktuelno u Srbiji i u Hrvatskoj, bilo je youtubera i u Bosni, ali u Tuzlu tad nije bio još nijedan youtuber. I to je onako bilo čudno, makar nijedan kojeg ja znam. I u krugovima koje ja znam, to je svima bilo čudno, gledaj, ove je otišla iz grada priča s kamerom, baš znam da je svima bilo, dok je sad svima tipa cool i ono, većina tih ljudi što je zanimljivo, sad žele biti youtuber. Shame on you. Eto, tako da, ljudi moji, to je bilo to što se tiče ovog videa, odgovorili smo vam na neka pitanja, ovo je bio neki lagani chill video gdje smo svi mi najele, sad mogu još sam zaspat, znači, ovo je najbolje. Sve četiri u zraku. Ovo je ručak, ljudi, jedem, pijem, pa joj, a ne one pahuljice, a ne travke samo. Živli mi najbolji. Tako da, obavezno ostavite jedan veliki like, pretplatite se na minim kanal, nemoj mi dirat moj Pepsi. A mi se uskoro vidimo u sljedećem videu i do sljedećeg videa šta? Ljubimo vas! Mua! Sam glupa s praznim tanjirom, sam uzela slika, jer sam to na početku. We'll just keep dancing in